Dobar dan, dame i gospodo, poštovani gledalci i gledateljke. Dobrodošli u finalni meč Big Guns Kupa. 16. Big Guns Kupa, valjda, jeste 16. Pa bož svašta, 15. bio prošle nedelje. Vidimo da se u finalu nalaze ekipa Wild Bunch Gaming i Play for Fun. Prva mapa će biti stepe, možda čak i jedina, ne znamo. To je uvijek tako, jel te, ako vam je tiebreaker stepa u polufinalu, u finalu će mapa biti stepa. Kreće odbrojavanje. Play for Fun se brani sa brdo lightweightova i jednom T37, sa druge strane Wild Bunch Gaming napada sa brdo lightweightova i sa M44. Dakle, zanimljivo. Artiljerija ovdje ne vjerujem da će imati nekog pretjeranog značaja, osim ako Play for Fun ne bude blejao na jednom mestu. Ali s obzirom da imaju toliku količinu lightova, baš ne vjerujem da će tako nešto učiniti. Vidimo odmah idu agresivno ka capu broj 1. Trebaju nam trube, na neki marš. Ima sa druge strane, Tito ide po sredini, Cephas ide da spotuje, neće nikog naći, ali krenuo da se povlači. Arti, keep calm, ostaje na 500 HP, odličan šut Mr. Kele. I sklonit će se mala, mislim da ih je Tito odspotovao na sredini, ili ih je možda čak Cephas, kako je tu stao, pa tu negde video, pod nekim uglom. I don't know the spotting system, best system ever. Lakija je ostao na nekoj poziciji, uopšte nije spotovao južnu stranu. Dosta defanzivno stoji i momci iz Play for Funa mnogo kruže. Wild Bunchovci se zaleću ka capu broj 2 i vidjet će da ovdje nema nikog. I manje više će sada Wild Bunch biti taj koji se brani, moraju brzo da skontaju šta se dešava i da zauzmu pozicije. Predugo ovo traje. Ide Arti, maši Arti. Tito neće ovdje nikog spotovati, nažalost. Dosta su spori momci iz Wild Buncha. Mislili su da će Play for Fun brže da rotira, da će odmah samo da se vrate nazad, oni su kružili i otišli skroz okolo. Wild Bunch je mogu da zauzme odlične pozicije za to vreme, ali nisu kontali šta se dešava. I vidimo Play for Fun ide kroz klanac, idu napred. Ralesm će da prevodi taj rush. Ralesm. I stali su. Hoće, neće, razmišljaju se. Dok se oni razmisle, Parisija pije damage, ali terapija oklopa sa druge strane. Takođe, i ovo će biti baš zanimljivo. Uleću momci iz Play for Funa, fokusa nigde, uspevaju da ubiju terapiju oklopa, ali gube 3 tenka za uzvrat. Jako loš trade. Tradovali su 2 tenka za 4, sada će da izgube još jednog i gospodin Draža Destroyer će ostati zadnji sa 100 HP-a, Lakija sa 400 i to je to. Posljednja nada umire u prvoj rundi. Wild Bunch dobija napad i sada će, ako se ja ne varam, sesti na odbranu. Aha.
Aha, izašao je novi, tako. Wild Bunch vodi 1-0. I da, sada će se Wild Bunch braniti, znači još to nisu sredili. To već mjesecima traje. Bapi FTV, ne vjerujem da ćete ikada i srediti kako stvari stoje. Ali dobro. Pošto jel ti inače treba ekipa 2 puta napada pa 2 puta da se brani, a ne da napada da se brani, napada da se brani. It doesn't make any sense. Ali ajde dobro. Bolje to nego da mora se pravi trening soba, pošto je Bapi malo retardiran. Malo, baš svašta. Baš svašta. Inače, Voši, lepi logo, brać. Lepi logo, muzika je onako, može da se istrpi i onda, znaš, dođe više ljudi, ono, ko će mene sluša, bože svašta. A logo je baš lep, zato dođe da gledaju, eto. I prelaz nije loš. Super si to napravio, eto, morate pohvaliti. Elem. Još minut do početka, vidjet ćemo jednu 32-ku, 5 lightova i te 37 za Monkeys Play for Fun u napadu. Bez artija, bez išta, hlot. Da, subacio da neke lobanje. Spooky, uplaše se neka čorbica se krčka. To kao kosti vire, kao je. Ne znam samo od čega se krčka kad nema nikakve vatre ni ništa, možda su ugrali ovaj pajser ovdje koji su ubacili unutra, pošto ima više liči na pajsera nego kutlaču. Kao on to greje. Dobro, neću komentarći. Wild Bunch Gaming je uzeo 2 32-ke, 4 lightweight i te 37. Će se brane, pitanje da li će se odbrane. Čujemo neke pingove po mapi, ali ništa ne vidimo, slepi smo. Inače, zašto 59.16 na ovoj mapi? Onda vidimo da Monkeys Play for Fun stalno koristi 59.16. Malo je brže od te 37 ili ima bolje ubrzanje, tako nešto. Nešto po tom pitanju. Plus ima dosta manji profil, znači malo bolji camo. I rate of fire je dosta dobar. Pucao se na blind, pucao se na blind, pucao se na blind, pucao se na blind. Idemo lasere, idemo laseri, piu, piu, piu. Kao da smo u Star Warsu, Ništa se ne dešava, Wild Bunch je napravio mažinu liniju, Blakea-ju baš ih briga. Sa druge strane, Monkeys Play for Fun su napravili Death Star i oni Blakea-ju, uff! Ovo je bio neki critical hit. Lucky je pokušao nešto da otsputuje, ali od toga ništa neće biti. Mikac gura sredinom, ima debeli top na 32-ci, tako da će biti malo teže da bilo što pogodi. Ramon i Tito sa druge strane, dva mala topa. Jednu prednost koju Mikac ima je što njegova he granata će praviti neki damage kada koristite manju cev, samim tim što je granata manjeg milimetra, he je dosta slabiji, jel te, skoro nikakav. Tako da, jedina je to prednost koju Mikac ima u odnosu na Tito i Ramona. Tito i Ramon imaju veću penetraciju sa goldom
mnogo bolji rate of fire, mnogo bolji accuracy i što se DPM tiče manje više isti, tako da, to jest isti je, tako da jednostavno taj manji top, ako ćete spamovati zlato, kao što stalno radite u SLO, vam mnogo znači. Cefas je dosta odvojen, on će da Blake u tom džbunu, njemu krenuo se dupetom da bi mogao da pobegne. Ništa ne rade momci s Play for Funa, sede čekaju, razmišljaju šta će i kako će. Mi kad pokušao da izvirja spotuje nekoga, za sad mu baš ne ide najbolje. Startovala je Cap 59-16. Momci s Play for Fun izgleda čekaju neku rotaciju Wild Buncha kroz njihovu bazu i onda će kao tu da ih dočekaju i da pokušavaju da prodaju neki fake sa Lakijom u Capu i Mikcem tu, ali da, Raši s druge strane Cefas bi ovo trebalo da spotuje na vreme, mislim na vreme koliko toliko ovdje će da ih spotuje. Ovo će preživjeti, to je pitanje, sad je trebalo da ih spotuje. Proxy, beži Cefas, Cefaše, bježi! Ne tamo, i tamo ih ima. Cefas je u problemu, Mikac će da ga reši ovdje, makar bi trebalo. Kao što sam rekao, ta 32 dosta neprecizna, ali krenuli su, idu napred momci iz Play for Funa. Rašuju oba kepa, su bila kepovano u jednom trenutku. Parisija, dosta damage-a je popio. Wild Bunch se sad dobro drži. Keep calm, pada Rale, pokušao ga zaštiti, ali dosta kasno, ovdje će Rale padne, terapija oklopa je low, pokušat će ga zaštiti, Draža će da ga ramuje i uspio da ga završi, ali Wild Bunch ovu partiju bi sa sobom trebalo da ponese kući. Mikac je ostao živ, pokušava nešto da uradi, ali sam si Mikac, džaba sve. I Lakija Blake u kepu. Predugo traje taj kep, jednostavno nemate dovoljno vremena. To jest imate dovoljno vremena da pobijete sve na drugoj strani i onda se vratite nazad. Da su dva tenka u kepu i onda je već malo drugačija priča. Možda je ta 32 trebala da uđe u kep i da pusti neko light u kep. Pritisak bi bio malo veći. Sve zauzeti tu južnu stranu, mogli su da pokušaju da kontrolišu taj prilazak ka kepu, ali ovako dosta lagana pobjeda za TVB Gaming i vodi rezultatom 2-0, još jedna pobjeda. I, to, izašlo, 2-0 za TVB. Bravo Zmore, majmun je pogrešno dugme. I ovo ne izgleda baš najbolje za momke iz Plow for Fun, znak usleka, znak upita, kopita. Da, evo, dobio sam sufliranje, da kažem nešto, ajde, jel te, pošto ako nema šta više pričamo o prošloj partiji, jednostavno vidjeli ste i sami, dosta loš pokušaj Play for Funa. Jednostavno, jedan tank u kepu ne može sam da izvrši neki veliki pritisak, možda čak mogli da sačekaju da se taj kep malo oduži ili da ubaci još nekoga, ali eto, šta sad. Inače,
da prihvatim suflaciju. Suflaciju, bravo, sufliranje. Ljudi, slobodno lupite follow na Twitch TV ESL _Adria, to jest ovaj kanal na kojem upravo gledate ovaj cast. Biće ovdje i Vota, i CSGO-a, i LoL-a, i Hearthstone-a, ja mislim sljedeće subote će biti Hearthstone isto, tako da svašta će se igrati, to jest kastovati na ovom kanalu, neće biti samo VOD, sad vas koji zanima samo VOD što da radim, tako da svašta nešto, mislim da treba nedeljom da se kastuje CSGO, ne znam to sve tačno, to bit će objave, možete ih pratiti i na Facebooku, ima Facebook grupa ESL Adria, tu isto izbacuju neke notifikacije kad je šta, kad je koji kup, najčešće i ko je pobedio i tako dalje, naravno možete i mene pratiti na mom kanalu Twitch TV ESL _ZM0R, kao zmor, samo umjesto ide 0. Kastujem tamo svašta nešto, nekad na naški, nekad na engleski, nekad samo streamujem sebe kako igram neke gluposti. I tako, dosta zabave, tako ako vas zanima slobodno lupite follow, nemate ništa da izgubite u svakom slučaju. Na ESL Adriji će biti dosta zanimljivo za sada, sigurno CSGO i VOT, i koliko ja znam taj Hearthstone bi trebalo polako da počne. Za LoL još ne znam skroz, ali čuo sam da su našli kastera za LoL, tako koga zanima League of Legends, eto, biće jedan malo profesionalni kaster. Prošli put je bio debakl kad smo ja i Voši pokušali da kastujemo LoL, pošto obojica nemamo pojma o igri. Ja sam od tad dosta naučio, ali sva sreća nađeni nekog ko zna. Tako da treba bi bude zanimljivo, a meni igrica zabada. Wild Bunch se odlučio na LTTB Bulldoga, znači 2 tier 7, ovo ne viđam skoro nikad na stepama. Mada, istini za volju, nisam pratio VOD zadnje 2 nedelje, tako da se možda nešto promenilo. Gomila lightweightova, totalno light setup, play for fun igra sa 2.32, ovo će im mnogo značiti. I ide ofanzivno, TVB uopšte ne razmišljaju, idu napred, brute force approach, ako nemaš milom onda će silom. I vidimo, kreće napucavanje, keep calm pada, Cefas je gore malo u problemu, Tito bi ovdje, ali će njegovi saborci uspjeti da ubiju Esida. Čak i Cefas preživeo, Draža Destroyer pada, Esid će također pasti, 32 su predaleko, ništa do sada nisu radili, pogodili su Cefasa po jednom, to jest Rale, sa one gore pozicije gdje bi trebalo nešto da uradi, nije dovoljno pomogao svojoj ekipi i 2.32 će sada imati dosta problema da se nosi sa ovoliko light tankova. Parisija je fokusovan. Parisija bi ovdje trebalo da padne, terapija oklopa, dosta agresivno napred, 37 pada. Za sada za Wild Bunch samo LTTB, jedina žrtva. I Rally i Mikac, zadnja linija odbrane, ali ovo je skoro nemoguće. Mikac i dalje koristi tu debelu cev i ovdje bi Mikac trebao da izgubi svoj život. GGVP, Wild Bunch dobija ekipu Play for Fun rezultatom 3:0. Ubedljiva pobjeda, odlično su igrali, iako nisu igrali u svom najboljem sastavu. Ima par zamena tu, stand-inova, tako da ovo bi verovatno bilo još ubedljivije, ali stvarno odlično su odigrali momci, svakim čast, čestitke i momci uz Play for Fun-a, došli su do finala, samo po sebi dovoljno veliki uspeh, s obzirom da je stvarno mnogo prijavljenih ekipa. Inače, Adria regija u VOT-u je najigranija, to jest najviše ekipa se prijavljuju od svih regija. Tako da, eto, makar smo u nečemu prvi, imamo najveći broj aktivnih ekipa koji igraju Adrio. Naravno i u Go4 VOT-u ima isto dosta, čak i mnogo više naših ekipa nego na Adriji.
Mogu 40 naših ekipa u Forvotu. Tako da, kad bi se svi oni prijavili za Adriju, gde bi nama kraj bio. Inače ljudi, eto, hvala što ste došli i gledali, nadam se da ste uživali u ovom finalu. To je manje više to, nemoj zaboravite lupite follow, ako bude na YouTube-u, dakle, Twitch TV/SL_Adrija, zafollowite kanal i ako vas zanima možda da mene zapratite SL_ZM0R. Hvala vam još jednom što ste gledali i do sljedećeg puta, doviđenja.